Turizam u doba korone. Naravno da ga nema, ali ja se nalazim između Srebrnog jezera i Dunava. Evo ovako, ovo ovde je Dunav. Tu se nalazi u velikom gradištu na Srebrnom jezeru ovaj brod. Evo ga tu, kojim leti idete na izlete. Lepo je vreme. Ovo je Srebrno jezero. Mi vas čekamo. Ovo će proći do juna. Tako da ćemo se družiti. Imamo i novi asfaltni put za Ram i novu renoviranu Ramsku tvrđavu. Srebrno jezero je dugo 14,5 km. Mislim, nisam ga merio, tako piše. I duboko je negde oko prosečno 4,5 do 7 metara, a ovo ovde je požarevačka plaža. Ona je uvek leti puna. Evo kako to sad izgleda. Uvek mi je bilo interesantno ovo međunarodno pristanište, carinarnica i mesto gde se ukrcavaš na brod i možeš da pređeš na drugu stranu u Rumuniju. I Rumunija ima koronu. Zgrada načelstva, stara 110 godina, čuvena iz mnogih filmova i serija, recimo u seriji Više od igre, sa ovog ovde balkona bacaju onu zastavu, igra se ovde kolce. Onda, ako se sećate one serije Idemo dalje sa Draganom Nikolićem, takođe je ovde bilo venčanje. Odnosno, nije tu, šalim se. Evo je crkva, to je crkva koja je poznata. Veoma lepa, velikogradištanska crkva. Eto, ovo je jedna mala razglednica iz velikog gradišta za vreme ove epidemije. E, zdravo drugari!